Sav normalan svet je bilo gotovo nemoguće u periodu koji je iza nas. U toj novoj normalnosti koja je nastupila, nedostajalo nam je mnogo toga, između ostalog i putovanja. Letnji serijal je u znaku destinacija na kojima smo snimali neke od emisija, a današnje izdanje TV lice sa putovanja vodi vas u Monako. Kneževina na Azurnoj obali ima površinu od 2 kvadratna kilometra i 32.000 stanovnika, čime je zvanično postala država sa najvećom gustinom naseljenosti. Lepote ove zemlje pokazat će vam umetnik koji nastupa u Monte Carlo operi, tenor Zoran Todorović, i Anđelija Vujović, manekenka čije fotografije krase naslovne strane vodećih svetskih magazina, a koja je u vreme snimanja emisije završavala master na studijama u Monaku. Japanski vrt u Monte Carlo i Anđelija Vujović tu. Zdravo, baš mi je drago što se viđemo ovde. Takođe. I super što smo se našli baš ovde, s obzirom na to da sam ja baš dugo radila u Japanu, tako da ovo je idealno mesto. A nekako smo spojili taj Japan u kome si dugo radila i ovaj ovde Monte Carlo u kome studiraš, završavaš studije. Ajmo kroz japanski vrt pa do obale, to uvek najlepše izgleda. Ali meni nekako, svi oni koji su se pitali šta je sa Anđelijom Vujović i gde je sada, verovatno su mislili da ti ono kako je krenula karijera i putovala si po svetu, nastavljaš da radiš svoj posao, ti si zapravo rešila da se usavršavaš. Ja sam zapravo kad sam se prijavljivala na ovaj fakultet, birala baš njega s obzirom na to da postoji taj master in luxury brand management, znači management luksuznih brendova. I smatrala sam da je to idealan nastavak moje dosadašnje karijere s obzirom na moje iskustvo u modi i uopšte u svetu luksuza. Nije neuobičajeno što sad živiš ovde i što se negde na svakom mestu verovatno osjećaš dobro i normalno jer te putovanja prate od ranog detinjstva. Da. Ja sam odrasla u Africi. Moj tata je radio i radi i dalje za Energoprojekt i imali smo priliku da odemo u Libiju i Zambiju, tako da kad sam baš bila beba bili smo u Libiji, posle smo prešli u Zambiju i to je to najranije detinjstvo. Jedna priča iz tog vremena kaže da si ti tako plava, da je tata donosio neke skupe čokolade svoje vremeno, a da si ti napravila neku robnu razmenu. Da, to je dokaz da sam ja u stvari loš trgovac. Ili da si voljela modu više od čokolade. Tako je, može i tako da se posmatra, to je bolje. Pa da, ja sam imala taj neki moment da je, pošto naravno u Africi nije bilo ničega, mislim, bilo je naravno divnog voća i hrane ovako, ali nije bilo čokolade. I onda je tata naručio i švajcarske, pošto sam ja čokoladomanijak. I onda ih je tako krio po kući i u jednom momentu je moja mama primetila da ja prolazim njoj iza leđa i da stalno nosim po jednu u rukama. I onda kad je izašla u dvorište, videla je kako ja preko ograde prebacujem crncima jednu čokoladu od 100 grama, a oni meni đinđuvicu plastičnu ovolišnu. Tako da sam ja pobacala sve čokolade i nanizala ogrlicu od đinđuvica. Koju čuvaš i danas, pretpostavljam. Koju čuvam i danas, da. Dobar trofej. A čega se sećaš iz svog najranijeg detinjstva i odrastanja u Africi? Sećam se ogromnih insekata koji su me užasno plašili, pošto tamo su sve što kažem moje ime kapitalci. Kako je skakavac, ovoliki skakavac. Sve veliko, neke ogromne bube, to mi je ostalo u sećanju. Sećam se tigra jednog koga smo kratko imali za sebe. Mali je bio. Kućni ljubimac tigra. Kućnog ljubimca tigra. Dakle, stvarno su ti roditelji, baš su te razmazili. Jesu, stvarno. Tako da sam se sa njim igrala neko vreme i onda kad je malo porastao, onda smo ga dali zoološki vrt, naravno. Ne bi bilo baš zgodno da imamo tigra u kući kad odraste. I tako, sećam se tih jurcanja po botaničkim baštama, velikih lokvanja na koji bukvalno može čovek da stane, ne možeš da potoneš. Sećam se baobaba, Viktorinih vodopada i tako. To su neke slike, onako je sve iscepkano jer sam baš bila mala, ali ostalo je dosta toga. I koliko si živjela u Africi? Pa jedno 5 godina, tako. Baš iz tog perioda mog najranijeg detinjstva datira ta moja ljubav prema parfemima, aromama, mirisima i kada sam počela malo više da razmišljam o tome, shvatila sam da svi ti mirisi koje ja volim, to su mirisi čajeva koje sam pila u tim zemljama, to su mirisi začina koje sam osjećala dok sam išla kroz sukove, Medina. To je prosto, ne znam, parfemi koje moja mama tada koristila. Onda neka čuvena krema, ne znam da li se sećaš, bila je, ne znam da li je Galenika, neko je proizvodio, bila je od ljubičice, kamilice,
Tako nevena od nekog cveća. Ja sam stalno gurala nos u tu maminu kremu od ljubičice i recimo ljubičica je moj omiljeni sastojak u parfemima itd. I tačno se vraća na to najranije detinjstvo. Ali imaš i tu vrstu ambicije da kreiraš neku mirisnu notu ili... Pa volela bih. Ja sam u jednom momentu imala ideju kad sam završila ove 3 godine menadžmenta i dođem sa bratom baš ovde u Gras. Gras koji je, mislim, centar parfemske industrije ove planete. Tako da je idealno mesto i postoje 3 fabrike koje su još u porodičnom vlasništvu, to su u privatnom vlasništvu, koje otvaraju svoja vrata posetiocima i oni mogu da dođu i da naprave svoj parfem sa nosom, da, sa ljudima koji su za to školovani. Sa nosom? Jeste, oni se zovu nosevi. Da. Ja kad sam otkrila kako se to nekako polako uvuklo u moj život, ta pasija za parfeme, ja dođem u Gras sa bratom i već kako smo stajali u fabrici, kad su oni počeli da pričaju o parfemima, ja tu polu odlučim kao gotovo, ovo sam završila, sad ću sve što imam kod kuće da prodam i idem da se školujem da postanem nos. I kroz turu, u stvari duž te ture kroz fabriku, kaže žena koja nas je vodila, kaže pa dobro da znate, eto kao da su najbolji nosevi na planeti muškarci. Ja, kao u filmu. To je diskriminacija. Zašto? Kao pa zašto? Evo pogađajte. Mi smo, svašta nam je padalo na pamet, naravno. Zašto su uostalom i najbolji kuvari? Poenta je u tome što mi, zato što smo žene, imamo te fluctuations s hormoninama, nisu večito u savršenom skladu, te to utiče na čulo mirisa. Šta je još to što ti je sebe mirisa i recimo ukus detinjstva? Šta ste tamo jeli? Sem čokolade. Da, čokolada pa broj 1. Pa jeli smo kuskus. Dobro. Često i pošto naravno Afrika je tako jedna neverovatna zemlja vezano za neke mikroorganizme koji postoje samo tamo, onda je moja mama prala svu hranu u hipermanganu. Odlazili smo i kupovali smo na tim velikim tržnicama. Naravno, nema šta nema od voća, povrća i svega ostalog. Tako da mene uvijek bilo teško naterati da jedem. Tako da... To izgleda ostalo i do danas, jel? Jeste, da. Pa se i nešto ne sećam mnogo šta sam jela, ali mama uglavnom kuvala. Bila je neobično tako plava i plavooka devojčica, jel, u tom svetu afričkom? Jeste, posebno u Libiji, pošto sam baš bila bela kad sam bila mala, a Libijci imaju pravilo da kada im se dopadne neko dete, umjesto da ga pomaze po kosi, oni mu guraju prste u usta. To je njihov fazon, kao što si slatka. Tako da moj tata sirati mene stalno nosio na leđima. Dobro, super. Moj tata je 1,94 m, tako se ja uvijek bila gore da ne mogu da me dohvate. Tad je bilo zanimljivo ako biti plava. Kad sam ja počinjala da se bavim manekenstvom, tad sam imala 16 godina, kao što sam rekla, i tada sam bila baš beba. I svi su mi govorili za tebe ima vremena, ti imaš baby face, nije još tvoje vreme, tvoje vreme će doći. I svi su me tako onako, daj skloni se. I tada su devojke radile tek od 20. pa do neke 30. Prosto su manekinke bile starije jer su bile žene. To je nešto što se meni lično dopada, zato što kao moda je meni stvar žene. Nije mi isto da devojčica od 15 godina nosi neku prelepu Versace haljinu, ja to ne doživljavam na taj način. Ja više volim da Giselle nosi tu super lepu haljinu. Ali eto, tako se promenilo. I tada se ženstvenije hodalo, s obzirom na to da su žene bile, to su manekinke bile malo starije, tako da se dosta, naravno, ruke na kukovima, to je bilo obavezno, sad se to skoro više uopšte ne radi. I bio je taj ceo okret koji se radio na sred piste. Mislim, mi se nekad sad šalimo s tim, naravno. Poluokret, to je baš bilo onako bukvalno... To su bili kao poluokret i tako se radilo. A ceo okret je bio bukvalno na sred piste, samo ovako čitav potez i noga ovako ode i samo nastave da hodaju. Avenija, princeza Grace je pravo mesto zapravo za priču o lepoti i glamuru. Ali kako izgleda, ne verujem da taj svet izgleda baš neverovatno glamurozno kad si klinka koja prvi put ode u inostranstvo. Gde si stanovala sve? Sećam se da sam uvijek imala sreće da dobijem super cimerke. Ali to je stvarno strašno bitno kad već kao živiš negde. I sećam se jednog od mojih najvećih strahova, to je fobija bubošvaba.
Nije baš bilo da ih je bilo svuda, ali dešavalo se recimo da stvarno negde u nekim stanovima, pa jedne godine u Tokiju, da ih toliko bude mnogo da ne znam, kao u sred noći ustanem njih 10 na podu, a ja živim u stančiću kao kutici šibica. Tako da to mi je baš fobija, uvek tako kad putujem pa ne znam gde ću biti smeštena. Da se spustimo do dole, do obale, da pokažemo kako je zapravo sasvim malo mesto na kome se ljudi kupaju ovde. Ovo je gradska plaža. Da, ovo je praktično jedina plaža gradska u Monaku, zato što su ove ostale na francuskoj teritoriji, tako da s jedne strane Cap d'Agde, s druge strane Roquebrune. I mi smo se ovde dosta skupljali nakon magistrature da sednemo uveče kraj plaže, pijemo vino, družimo se i tako. Tako da jako je malo mesto i naravno stalno se desi da nekog sretnete, što profesora, što nekog od poznanika sa fakulteta, to je potpuno normalno. To je ta lepa romantična priča, postoji onaj praktični deo, život je jako skup ovde. Da, život je ovde preskup, ja nisam nikad stanovala na teritoriji Monaka, ali sam čula da su stanovi, da ne mogu se nađu stanovi ispod 1.500 eura. I to su bukvalno rupe u kojima nema interneta, u kojima nemate prozore, nego gledate u neke cigle, tako da je baš jezivo. Što se Francuske tiče, malo je jeftinije, naravno, ali opet cela ova teritorija ovde zbog velike potražnje opet su jako, jako visoke cene. Ali to kad kažeš Francuska, to zvuči potpuno neverovatno dok se ne ode na tu granicu. Ti praktično stalno šetaš između dve države. Evo, za čas se spustiš do Monaka od Francuske, ali su tu razlike vidljive, međutim za naše pojmove i dalje neverovatne. Da, baš tako. Koje su cene stanova, recimo, tih koje si iznajmljivala? Pa recimo oko 800 eura. A kvadratura? 30-ak, 25 kvadrata, tako, od 800 pa na gore. U principu ne postoji, ne može baš da se nađe stan za 700. Jedino ako hoćete da budete sa nekim cimer. Jako, jako je skupo. Sad, ako se vratimo na onu priču o stanovima i odlasku u inostranstvo, mora da je strašno teško zapravo nositi svoj život stalno u koferu i ići s mesta na mesto. Iz Japana u Monako i u krug iz Monaka u Beograd. Pa jeste, ja nisam neko kome to mnogo prija, moram da priznam, iako jeste sjajno što sam mnogo putovala, ali ja sam dosta dugo i bila u Srbiji i radila, bavila se manekenstvom i radila serije i sve što sam radila, tako da ja baš nisam jedan od tih primjera koji je stalno sa životom u koferu, ali da, u poslednje vreme, od kako sam došla ovde, tako se ispostavilo da sam popakovana i jeste onako malo heavy povremeno, ne znate gde vam je šta i prosto kao znate da taj prostor neće biti vaš zauvek, to je nečiji prostor pa idete dalje, tako da neizvesnost ume da bude malo otežavajuća okolnost, ali sa druge strane je uvek dobro promeniti okruženje i mislim da sam mnogo naučila za ovih godinu dana, pre svega na fakultetu, a i ovako uopšte u životu i bilo je prilika kada smo, pošto u mojoj grupi je bilo nas 24, imali smo 18 nacionalnosti, tako da bilo je prilika kada sam ja iz Srbije, pa onda, ne znam, moje društvo iz Indije, pa ovi iz Južnoafričke republike govorili kao, pa ovo je strašno, oni su gori od nas, mi smo mislili da smo mi najgori. Tako da se i meni dešavalo da ja mislim da smo mi najgori po mnogim pitanjima, da zapravo baš i nije tako, prosto svaka zemlja ima plus i minus. Bitno je da samo ono što lično odgovara osobi za odabir neke zemlje. Inače, ovako, naravno, niko nije savršen. Ne znam, mi smo možda... Kod nas je super taksi sistem, ovde je jezivo, ima bukvalno 20 taksija i kao ne možeš nikada da dođeš do njih, ne smiješ da ih zaustaviš na ulici, moraš da ih zoveš i onda ih nekad čekaš po sat vremena. Ali onda zato kad sam mislila da naša administracija je jeziva, onda lepo dođeš ovde pa kao administracija, kao o ne. Pošto je ovde sad toliko hladno, predlažem da o Japanu pričamo na nekom mestu gde će biti toplije. Može, slažem se. Za tebe su svojevremeno u Beogradu govorili da si jako vredna zato što si stekla iskustvo rada u Japanu. Pa Japan je uopšte po meni jedna od najimpresivnijih zemalja u kojima sam ikada imala prilike da budem.
zato što je prosto drugačija od svega. Japanci su svet za sebe. Jedan onako neverovatan spoj njihove kulture, tradicije i večite težnje ka tome da budu kao zapad. Tako da uopšte rad tamo je bio fantastičan zato što sam se naučila pre svega strpljenju. U Japanu često nema radnog vremena i to sve dosta traje dok oni urade sve, jer sve rade jako precizno i naravno ta hijerarhija kod njih je jako bitna, tako da sad jedna osoba ne može da odluči ništa dok se ne pita cijela ostala piramida da odobri. Inače imam super priču za to kakvi su oni. Evo, ovo će savršeno da ilustruje. Sa drugaricom i koleginicom sam išla da jedem špaget u japanski restoran neki koji... Manekinki jedu špageti, šalim. Da. I sednemo mi i kaže, ta moja drugarica kaže, ja ne bi plavi patliđan. I sad kako su špagete, ne znam da li ima 5 kotkica plavog patliđana u tim špagetama, stvarno ne znam. I onak zamoli kelnera kao samo bez eggplant, plavi patliđan. I on... I okrene se i ode. I mi čekamo, i čekamo, i čekamo, i čekamo. Mi smo 45 minuta čekale, dok je on na kraju došao i rekao, izračunali smo koliko tačno košta tih 5 kockica i oni tačno od tih, ne znam, 5 kockica odbijaju. Oni su računali koliko je jedan plavi patliđan, pa ga seckali pa računali, da skinu sa cene, jer ona neće pojesti taj plavi patliđan koji ulazi u tu cenu i to su Japanci. Jao, a je li istina da si tamo spavala po 3 sata, a sve ostalo vreme radila? Da, istina je. Jako je teško raditi tamo. Ja se sećam prvi moj dan u Tokiju kada ulazim u metro i vidim kako svi oko mene spavaju. Ali svi spavaju, svi Japanci spavaju u metrou. I kao fascinirana sam kako, pa čekaj, pa da li nemaju tih 6 sati dnevno da odspavaju? Oni nemaju 6 sati dnevno da odspavaju. Ja tek kad sam krenula da radim, ja sam shvatila da tamo sna nema. Moj dan je počinjao često u 3 noću. Ustanem u 3, za pola sata se istuširam, spremim i onda, ne znam, dok prešačim do metroa, pa jedna metro stanica, pošto je grad ogroman, pa menjam jednom voz, pa drugi voz, pa treći put voz, pa onda, ne znam, odlazim na neki regionalni voz ili letim avionom gde god. I tako ceo dan, više od 8-9 sati se radi, nekad i overtime. I sve se to završi, tamo se ponadaš kao super, idem kući, samo da se istuširam, da legnem. Međutim, ne. Ti si pod ugovorom. Prva stvar koju uradiš kad uđeš u Tokio, čim završiš u stvari posao, odmah zoveš agenciju. Ako si negde u Tokiju, agencija ti govori gde da odeš, gde je menadžer sa devojkama već koje je odvezao, odmah se pridružuješ sledećem castingu i dok se castinzi ne završe ti ne ideš kući. Nema veze što si radio, što si mrtav, nema nikakve veze. I dešavalo se zaista da nas 4 cimerke, pošto smo toliko radile da nikom, prosto nismo stizale da peremo ni veš, ni stan, ništa. I bukvalno to se sav veš, sve prljave stvari su se bacale na gomilu, kogod je prvi kod kuće je prao svima, jer prosto nismo uspevali da stižemo, da legnemo. A dešavalo mi se recimo da ja sama posle nekog vremena zaspim između 2 metro stanice. Znači kako sednem unutra, uđem i ono krene, ja sam već zaspala i... Počela sam da ličiš na onaj iz prvog dana. Da. U Japanu. Da, ali oni su neverovatni, oni se bude na zvuk svoje stanice. Oni spavaju i bude se, i to sam čak i ja napravila eksperiment. Bili smo na nekom castingu i moj menadžer je spavao pored nas, pošto je casting trajao večno za neku reklamu. I ja u zezanju krenula da nabrajam stanice. Roppongi, Hiro, Nogizaka, ne znam šta sve. U stvari, Shinjuku i ne znam. I onda kad sam rekla Nogizaka, ali bukvalno znam i kako govori, ja kažem Nogizaka des. I on je skočio. Zato što on radi u Nogizaki, tako da svako jutro ide odakle god da živi, izlazi na Nogizaki. On samo na Nogizaku odreagovao kad sam ja rekla. Boga mi si lepo ovo izgovorila, zvuči kao da si naučila po nešto od japanskog. Najbitnija reč, samui, hladno mi je. Zato što tamo nema milosti, nema veze, nek ti je hladno. Mislim, milion puta na -10 u kupaćim kostimima kroz park, ogrnuta ćebetom, znači milosti nema. I samo samui, kao molim vas. Uslovi rada, spartanski. Spartanski, zaista. Ali se mnogo nauči. Nauči se strpljenju.
Anđelija, želim puno uspeha i sreće gde god bilo, ovdje ili na nekom drugom kraju sveta i hvala što si danas odvojila vreme. Hvala, zadovoljstvo je moje, hvala vam najljepše. Pa se vidimo. Vidimo se, čao, hvala. Bio je ovo jedan dan Anđelije Vujović u Monaku, a ono što sledi je... Attention, public de Monte Carlo. J'arrive! U nastavku ovog putopisa vaš vodič biće tenor svetske karijere Zoran Todorović, koji će ovaj dan završiti u Nici, u Francuskoj, ali tek posle jedinstvene prilike da nam pokaže kako izgleda Monte Carlo opera u kojoj je doživeo stojeće ovacije kneževske porodice. Zdravo, Tanja. Zorane, kako je ovo lepo. Je li divno? Da, 3 puta. U sred Monaka, ovo su stepenice kojima se princ inače penje kad dolazi u operu Monte Carlo. Da, u Monte Carlo imate 3 muzičke institucije, to je Forum, Auditorium i ova opera i sve 3 opere imaju jednu privatnu ložu za princa i njegovu familiju i naravno posebne ulaze. I posle premijere Fanciulli del West, koja je otvorila ovu sezonu, imali smo jedan prijem iza lože, koja je divna prostorija, sa jednim brdom pralina i nekih malih sendvičića i čuda, vrlo, vrlo ekskluzivno, vrlo lepo. Imali smo taj luksuz da od 15 oficijalnih minuta napravimo ipak jednu privatnu audijenciju od 1 sata. I imali divan razgovor sa Albertom i sa Charlene i princesom Karolina i Fürst od Liechtensteina, to se kaže princ, je tako kod nas, princ od Liechtensteina, koji su bili zvanični gosti naše premijere. Morate veliko uzbuđenje pred premijeru na ovakvom jednom mestu? Pa jeste, jer očekivanje je veliko, pogotovo što je premijera na dan nacionalnog praznika Monaka i onda uz prisustvo svih zvanica, ministara, kraljeva, prinčeva, tako da je pritisak malo drugačiji i veći nego kad je jedna normalna publika tu na koju ste navikli. I onda je taj moment da ne razočarate nikoga koji je očekivanja u vas investirao mnogo, mnogo više nego na jednoj normalnoj predstavi. Ovdje je nacionalni praznik, u stvari dan rođenja pokojnog princa Renjea. Princ Albert nije želeo da uvede svoj rođendan kao novi praznik, nego je zadržao to kao datum rođenja svoga oca i kažu da je ovdje, u ovoj sali, tog dana kad si pevao, bilo, da kažem, bio krem krema Monte Carla i Evrope. Bilo je stvarno u toj prevelikoj sali je bilo toliko krunisanih glava i pogotovo ljudi koji su monegasen, koji žive ovdje i koji su se malo zadužili ili su u nekoj direktnoj vezi sa prinčevom familijom i to su samo zvanični gosti koje on poziva na to jedno veče. Ali to što je bilo jako, jako divno i uzbudljivo za sve nas, kad smo mi završili predstavu i kad se otvorio prvi put, kad se otvorila zavesa, smo vidjeli da je cela loža sa princem, njegovom sestrom Karolinom, sa njegovom suprugom, ustali i provocirali jedan standing ovation, jer onda je sva publika se digla na noge kad je vidjela da je princ ustao da nas pozdravi ipak jednom standing ovation. Da vidimo kako izgleda scena. Evo, izvolite. Zoran. Srce moje. Kako si? Za sve koji ovu gospođu ne znaju, ovo je Eline Decat, umjetnička direktorka opere Monte Carlo. Bravo for yesterday, eh? Oh, thank you. Beautifully. It's a very, very difficult role to sing, and it was absolutely fantastic. Big applause. Thank you so much. And very moving, very moving. Everybody was like, well, that's the sense of our business, actually. Bravo. Eline, is it true that you speak Serbian? Malo. Malo? Da. Moj srpski nije perfektan. No, nije perfektan. But I know some Serbian songs. Really? Yes, I do. But I will not sing for you now. I know Mesečina of by heart. I know Dole teče beli golub. And imala sam drugaricu.
Do you have any connection with Serbia? No. Except Mr. Todorovic. I used to go to Yugoslavia on holidays when I was a child, and my family, we always had Yugoslavian music at home. So it's still my favorite. And I went to Guča and I went to Belgrade many times. So, no, there are some very good Serbian singers in the world. So it's very good voices. What can we sing? Inspired. Huh? Inspired. I sad vidite, ovo je jedina opera koja ima pogled na more. Sad bi bilo lepo, pošto imamo tu jedinstvenu priliku da prođemo kroz operu, da malo još pogledamo, islikamo, a onda kroz sunčani Monte Carlo pričamo o odrastanju, snovima, željama i mnogim drugim temama. Hvala. Hvala. So, Aline, thank you very much. I hope we can see each other in Serbia. Yes, absolutely. It's okay? In Belgrade. Živela Serbia. Kneževina Monako službeno nema glavni grad, ali neformalno to je Monte Carlo, koji je mnogo više od običnog grada. Poznat je po kazinima, igrama na sreću, luksuzu i glamuru, kao mesto gde poznati provode odmor, a mesto gde smo nastavili razgovor je središna tačka ovog grada. Jedinstven primjer da se prođe u stvari kroz kockarnicu koju vidimo da bi se stiglo do onog dela gde je sala operska. Gde je operska sala. Eto, vidite, i ta veza nije možda loša ideja da za neke operske kuće da opstanu, da se vežu za jednu kockarnicu i da se sa delom tog zarađenog novca financira malo i kultura. Pa i ove priče, i ovaj susret sa Elin u stvari potvrđuju priču o tome da su naši umetnici ipak naši najbolji ambasadori u svetu. Evo i supruga princa Alberta ti je pominjala Novaka Đokovića koji je ovde stanuje. Da, Novaka Đokovića, onda njenog srpskog kouča dok je bila još plivačica. Isto jedan kouč. Da, naš srpski trener, ali ima dovoljno reprezentanata u svim mogućim, ne samo u operi ili u muzici, nego i u sportu i slikara i trebalo bi to iskoristiti, možda malo involvirati u izgradnju nekog boljeg imidža za našu lepu malu zemlju. Zadovoljstvo mi je kad imam sagovornika koji voli da govori, ali u tvojoj profesiji je velika opasnost kad imaš ovako često izvođenja da toliko pričamo. Predlažem da sada napravimo malu pauzu, vidjet ćemo se posle toga popodne u Nici, gde ćemo biti na dodeli jedne nagrade koju Francuzima dodeljuje jedna Srpkinja, te eto prilike da pričamo kako je to bilo prezivati se na ić 90-ih i graditi karijeru. Vrlo rado. Ali pre nego što počnemo, kaži mi, je li to stvarno ritual operskim pevačima, to neko mleko, limun i ne znam šta se pomeša da bi sačuvali glas? Ne, ja mislim da to je individualno. Ja sam čak upoznao tenore koji jako vole da piju pivo pred predstavu. Jer spadaš u iste? Ja sam probao tu varijantu, bili smo na jednoj večeri u Beču sa Nil Šikofom i Giuseppe Sabatinijem i Giuseppe se iskida od smeha, pa kad sam ja Šikovu rekao da je pivo dobro za glas, jer se to večer Nil Šikov napio. Ne znam koliko čaša piva je popio i smatrao da je njegov glas, da se osjeća mnogo bolje. Ne, ja mislim da je to vrlo individualno, ja nemam te rituale i ne volim da ih imam jer onda se vezujem za to verovanje da sam zbog toga dobro pevao, ali u toku predstave popijem, boga mi, dobrih 3 flaše, su ono 1,5 litar flaše Evian. Nije ovo sad neka reklama za Evian, možda bude neka druga voda, radenska, šta znam, ali voda je u principu najbolje i pred predstavu se ćuti, ali pošto imamo sreću da imamo 2 slobodna dana i da imamo ovu divnu priliku da sa vama danas provedem jedan divan dan u Monte Carlo, onda možemo i da pričamo bez limita.
Lepo što smo počeli ovaj dan tako što smo bili u operi Monte Carlo, evo nas ispred opere u Nici. Pre 12 godina. Onjegin, Barbara Hendricks, Mati Zalminen, Vladimir Čenov. O, pa divno. Eto, 12 godina i sad večera se vraća. Ja verujem da kad bismo zaređali ovako po Evropi, mogli bismo pred svako da stanemo i ti bi se setio po neke uloge. Pa kako da ne, to su divni momenti i divne opere sa sjajnim kolegama. Ovo je stvarno u jednom periodu kada je krenula karijera, biti u jednom kastu sa tako velikim pevačima. Barbara Hendricks je već bila skoro na kraju karijere. Velika pevačica, velika američka sopranistica, Vladimir Čenov, Mati Zalminen su bili sjajni. Dirigent je bio Ivo Lipanović, jedan veliki hrvatski dirigent koji je u to vreme stvarno počeo jednu lepu karijeru koja je posle se nastavila i u Nemačkoj. 90-ih, kad si počeo da gradiš karijeru u inostranstvu, nije baš bilo lako dolaziti iz Srbije i pokušati da napraviš nešto u svetu. Sad mi se čini da su se ipak neke stvari promenile. Evo, danas smo prisustvovali, ovo je bila 10. po redu dodela književne nagrade, koju donira neko koji Srpkinja poreklom, a daje strancima. Kako je bilo doći strancima i reći, evo, ovo je moj glas, ovo sam ja, ali ja se zovem Zoran Todorović? Pa moram priznati, moj strah je bio veći nego što se to posle u praksi pokazalo kao neko subjektivno razmišljanje. Ali ja sam diplomirao u Frankfurtu baš kad je bila najveća kriza kod nas. Tako da sam sve vreme razmišljao da će možda neko odgovorno lice u teatru ipak reći šta će nam u celoj ovoj situaciji još jedan srpski tenor uz to. Ali ipak je na svakoj audiciji ili u svim tim prvim angažmanima koje sam dobio uvek interesovanje bilo na glasu. Nikad na pripadnosti, niti me ko pitao da li si ti Srbin ili Hrvat, jer u to vreme je stvarno bilo mnogo popularno u Evropi da se zna o svakoj republici nešto. Do tada se uopšte o republikama nije govorilo, niti se znalo više nego samo o Jugoslaviji. Ali od prvog angažmana do posljednjeg gostovanja koje sam u to vreme dobio, stvarno je bilo sve vezano za muziku. Nikad za neko političko opredeljenje ili nacionalno opredeljenje, što me vrlo iznenadilo, baš u jeku sve te krize. Kažu da je u jednom trenutku si ipak imao dilemu i da si profesoru rekao pa šta da radim, da li da promenim ime i prezime, jer ga ne izgovaraju kako valje, jer mi se zatvaraju neka vrata, a on je dao dobar savjet. Pa kao student, to je bila možda jedna od najljepših rečenica koje sam dobio od nekoga koji mi je želeo jako puno uspeha u životu. Ja sam mu rekao u toj posljednjem semestru preddiplomski da imam jako puno straha da moje nacionalno opredeljenje bude velika smetnja za neku karijeru. I onda je rekao ne, ti nećeš promeniti ime nikada. Kad ljudi počnu bez akcenta da izgovaraju tvoje ime i prezime, onda ćeš znati da si napravio dobru karijeru. I eto, to se dešava u posljednjih 20 godina i kad god negdje izađete i neko se trudi, stvarno, da li u Japanu, pogotovo u Japanu sad u vezi ovog velikog zemljotresa i cele krize je hteo gradonačelnik da se zahvali svim umetnicima koji su došli. I onda je izgovorio Zoran Todorović sa naglaskom. To me više dovelo do suza nego ono što je posle rekao u svojoj zahvalnoj reči. Ali istina da te je Zubin Mehta predstavio na najbolji mogući način, rekao orkestru da počne da sviraju Tosku? Pa da on me je pozvao, to je bio, Fabio Armirato je bio bolestan i onda su me pozvali negde oko 10 uveče i pitali da li bi mogao da uskočim u tih 5 koncerata. Onda sam rekao, da, kako da ne, moramo samo pogledamo letove. Kaže, već smo pogledali u 1:20 iz Frankfurta, uveče, a za noć. Rekao, čekajte. Sačekaj, evo maestro, hoće da govori sa tobom. Zorane, pa kako si? Rekao, maestro, dobro večer. Sedi u avion, spavaj u avionu, sutra imam u 10 klavirsku probu, ne moraš da pevaš. I ja sam onda došao negdje u 4 noću i malo prokušao da spavam, ali bio jako uznemiren, ne može se tek tako negdje pasti s neba i ne pevati. I onda sam rešio da ipak pevam punim glasom. I onda sam pevao tu klavirsku probu u 10, u 11 je došao orkestar. I onda smo opet počeli probu i prva arija, rekao, onda i to harmonija počinje odmah na početku i ja sam pevao. I kad se sve završilo, zaustavio orkestar i kaže, ovo je moj prijatelj Zoran Todorović i tako peva kad ne spava celu noć. I orkestar eksplodirao i aplaudirao i gudalnima
I to je bila jedna divna zahvalnica za taj poduhvat koji se jako... Svih 5 koncerata su bili rasprodati. Ta filharmonija za mene je onako jedna institucija koja je vrlo, vrlo posebna. Da se diviš ovim mladim ljudima koji danas kažu školovaće se i bit će operski pevač? Ja sam čitao neke izjave Dominga i Pavarotija. Bio sam malo... Jedan period sam imao stvarno strah da će negdje ipak doći do kraja. Dok nisam pročitao jednu izjavu Dominga koji je rekao, znate, kad sam ja počinjao moju karijeru, je situacija bila ista. Bio je televizor, crno-beli, bilo je pevača kojima nisam mogao ni da priđem po kvalitetu, po boji glasa, po veličini glasa i trebao sam da krenem moju karijeru. I onda sam verovao u tu karijeru i evo pevam do dana današnjeg, preko 40 godina peva. Pavarotti imao i sličnu situaciju jer su svi tenori te epohe kad je on krenuo bili bolji od njega, mnogo značajniji nego jedan mali Pavarotti koji kreće karijeru i pobedio neko takmičenje. Tako da je situacija uvek u principu slična. Svako ima neke svoje smetnje, ali nekako preživljava ta opera. Ohrabrit ćeš mlade pevače ako im još kažeš da ako krenu tako uspešno tvojim stazama, odmarat će se između 2 nastupa. Evo sad kad završiš ovaj nastup u Monaku, vraćaš se kući u Nemačku na ergelu konja, da sediš i gledaš i uživaš od tamo što vidiš. Problem je što... U celoj toj priči je problem što se ne vraćate kući. Jel' tako? Nego sljedeća operska kuća. Sljedeća operska kuća, nažalost. Nije svaka sezona uvek slična, što je interesantno. Ponuda i potražnja se menjaju, ali su nekad stvarno kalendari tako puni i toliko teško da se sve uskladi da moram da zamolim suprugu da dođe ili za Novu godinu će doći za Cirih jer je prva predstava 1. januara, onda ne možemo slaviti Novu godinu kao što svi slave, tako da se uvijek traže neki kompromisi. Danas mi rekao još jedan strašan podatak. Koliko si rođendana bio sa svojim detetom? Dobro, to je jedna tužna stvar koja... Moj sin je napunio sad 12. novembra 16 godina i ja nisam bio na 14 rođena, na 2 sam bio slučajno tu ili su oni bili kod mene. Ali ja ne verujem da ćete naći jednog pevača koji to može da uskladi, ali ako imate jednu porodicu koja stvarno stoji iza toga što radite i imate tu sreću da imate takvog partnera ili takvu decu, moj sin je čak došao do nekog svog rezona, pa ga jedna učiteljica malo provocirala. A gdje je tata sada? A kada se vraća tata kući? Pa je on rekao, znate, moj tata kad je kod kuće provede više vremena sa mnom nego neko ko dolazi u 6 ili u 7 uveče sa posla i umoran je i ja moram u krevet jer sutra idem u školu. Nemojte da mislite da ja ne vidim mog tatu. Tako da je on našao neki svoj rezon da kad sam ja kod kuće, da je to jedan lep period vremena. I to vam treba, ne možete stalno biti na putu i živjeti stalno u nekim operskim nerealnim visinama, morate se nekad vratiti kući, biti jedan običan porodični čovjek i uživati malo u tom životu koga ste to umetnošću stvorili. Meni je čuo kao da ti potpuno uživaš u svom životu. Pa sve je stvar organizacije, ali ja stalno ponavljam da u svakom poslu možete da napravite sebi stres ili da uživate. Znači sve je to nešto normalno i treba jednostavno se opustiti i ići dalje. Ili kao što sam vam danas rekao, ako moj sin kao glumac propadne ili ja kao pevač, otvorit ćemo jednu pizzeriju i pevat ćemo za naše goste i prodavati najljepšu pizzu u Evropi. Mislim da će gosti zbog pesme sigurno dolaziti. Pa znate da kad su krenuli teatri u Italiji da kasne sa plaćanjima, agenti su dobili puno straha. I onda jedan od najvećih iz New Yorka mi je napisao, Zorane, ako se ovako nastavi, jer ja sam mu prosledio jedan mail od jedne opere koja se izvinjava da mora još 1 mjesec da kasni u plaćanju. Ako ovo nastavi, mi ćemo stvarno postati svi kelneri. Rekao, pa šta se sekiraš? Otvorit ćemo jedan operski restoran. Pa to će biti najveći hit kad počnemo svi da pevamo u tom restoranu. Kaže, nemoj da se smeješ na ovu temu jer može brzo da dođe do toga. Rekao, uopšte se ne smijem, to je bila vrlo ozbiljna ponuda. Nema lepšeg načina da završimo od toga da svi
uzmu taj dobar način razmišljanja o životu kakav ti imaš. Nadam se, pogotovo za mlade ljude, da se ne opterećuju sa previše pitanja, jednostavno da idu svojim putem, da veruju ono što rade i da nikada ne gube nadu da će nešto ostati neostvareno, jer ja uvek kažem, možda nije to pravilo, ali ja sam živeo jedan san i taj san je postala realnost i nije bila jednostavna za ostvariti, ali se ipak ostvarila. Znači, neka mogućnost uvek postoji za svakog od nas. Pa ovih dana bilo je lepo biti Zoran Todorović u Monte Carlo i u Nici, a i širom sveta. Hvala ti na ovom razgovoru i nadam se da će sljedeći susret biti u Beogradu. Hvala, vrlo rado.